odnosu na prošlu godinu, znači 2018. ja mislim, svi se sada žale, optimalni rokovi su prvo ispoštovani. Agrotehničke mere u redu, zatvaranje brazde takođe. I mogu da kažem, jeste da je omela ova suša tu od Svetog Ilije 2. avgusta, pa na ovamo je trebalo malo više u vremenu kada je ova kultura tražila lepo opršivanje. Tu su bile male količine i male padavine. Ja očekujem, i nemam baš koliko, ali 3 hektara imam kukuruz, ja očekujem da barem 6 tone bude po hektaru. Tako da u odnosu na prošlu, preprošlu godinu i prezadovoljno.